I ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Danas je ponedeljak, ja sam upravo stigla kući sa posla. Prvo imamo vlažne maramice, ovo sam uzela tu u lokalnoj radnji kod nas. Uzela sam ove jedne Bekuten, one su mi klasika, provereno dobre, dosta su povoljnije tamo u odnosu na druge veće markete, na drogerije, tako da sam ih platila, ja mislim 120 dinara, inače su preko 200 po drugim marketima. I uzela sam ove neke dečije, iskreno, samo zato što imaju ovaj poklopac da se ne bi brzo sušila. Mnogo mi je bilo slatko opakovanje, one su bile ispod 100 dinara, da li bi išlo 80, tako nešto. Onda ovo su maramice iz Ideje Dax, univerzalne za čišćenje kuće. Super je brzinski da obrišete pršinu i tako prosto da vam se nađe pri ruci. Volimo gdje imamo ovako neke maramice, mislim da su tu oko 200 dinara kao i ove iz DM-a, ali ovdje dobijete mnogo više, lepo su natopljene, lepo mirišu na limun, tako da nisu suve i meni su super, tako da kupim i njih kad kad. Tu je moja flašica za vodu, odnosno jutra sam imala miks limuna i naranđe. Sunđeri, tri komada, ovi najobičniji, uzmem iskreno one najjeftinije jer ja to baš često menjam. Zbog ovsenih pahuljica, pogotovo čija semenke, one se onako zalepe i sunđer deluje kao da je star 580 godina, deluje buđevo, zapravo su to samo semenke. Pogotovo kažem čija semenke, one se tako uvuku u sunđer, tako da ja sunđer baš često menjam i onda kupimo najjeftiniji. Uzela sam 10 jaja, pošto ću sad za ručak da pohujem paprike. Izvadila sam ih sinoć iz zamrzivača. Ovdje imamo šargrepu, 735 grama, uzmem tako nekoliko, iskreno treba mi sutra za musaku. Zatim beli luk, fileći file, danas za ručak, ovdje ima 816 grama, 200 grama svinjskog buta i 200 grama junećeg, odnosno ovdje ima 236, ovdje ima 212. Ukupno oko 450 grama, sutra hoću da spremam musaku. Zadnja stvar jeste radnja, ona u kojoj sam vam prošla, u prošlom vlogu pokazala sam uzela ove kiksiće sa kajsijom. Ok, su to je ona radnica u kojoj prodaju robu iz inostranstva glavnom, ovi kiksići su, dakle sam više rekla, ne znam odakle sam više rekla da su, nije bitno, valjda mađarske ili nemam pojma, mogu da se setim, uglavnom jako su lepi bez otrog šećera, tako da sam uzela 60 dinara su i tamo sam uzela ovaj jedan Golden Rose lak, sedefasti, beli, mnogo mi je lep, bio je 150, zovem je Veljko, pa nastavljamo dalje. Imam još jednu prodavnicu u kojoj se također prodaju tako stvarčice iz inostranstva. I tamo sam našla ovaj čips, jako mi je bio interesantan, jedva čekam ovdje da probam, kaže bio sa paradajzom, imali su običan i ovaj sa paradajzom, 120 dinara cena, 125 grama, odnosno sa kečapom, jedva čekam ovdje da probam, ne znam ko ovo, nemačka proizvodnja. Zatim imamo himalajsku so, isto tamo, isto 200 dinara, dosta povoljnije nego po drugim marketima. Pola kilograma, mi zadnjih godinu dana koristimo samo himalajsku so i super nam je. Srbija, naša je proizvodnja u pitanju, ali ja to kažem dosta je niža cena odnosno na druge markete. I našla sam tamo dve proteinske, i to su neke kao deluxe čokoladice, mislim da su bile po 120 dinara. Inače, znate da su ovakve čokoladice mnogo, mnogo, mnogo skuplje. 13 grama proteina sa slanom karamelom. Uzela sam jednu veliku, jednu meni, ja začekam ovdje da probam, tako da nadam se da su ukusne. Da su ukusnije od onih koje sam uzela prošle putima, da sam ovo uzela u drugoj radnji, ne u onoj kao prošli put. Tako da, eto, to je to što se tiče ovog jave. I ćao ljudi, danas je četvrtak, jako lep i sunčan dan. Juče je isto bio predivan dan. Ja sam išla da, posle posla sam odmah otišla do Sinseja, do DM-a, malo prošetala. Ništa nisam kupila, u DM-u sam kupila samo prašak i to je to nemoguće, ali ipak istinito.
Danas je isto predivan dan, ja danas ne radim kao što rekoh, četvrtak je i hoću da iskoristim priliku da odem malo sada prošetam po ovom lepom vremenu i gde ću, pošto juče u DM-u ništa nisam kupila, realno mi ništa ne treba, onda idem da obilazim second hand radnjice, tako da idemo da vidimo da li ću nešto da ulovim. Skoro sam bila i kupila sam samo jednu belu majčicu. Idem pa ćemo da vidimo ako nešto nađem, nađem, ako ne nađem nikom ništa. Uglavnom, kad mi se bude nakupilo još stvari, onda ću da sednem i da vam snimim neki haul. Neću pre toga da vam pokazujem jednu po jednu stvar, nego je zanimljivo je da sednem i da vam snimim video. I evo mene jedno 2,5 sata kasnije. Ajde. Upravo sam stigla kući. Kupila sam ubrus i uzela sam ovaj keks sa kakaom. Pokazala sam vam prošli put oni sa kajsijom bez dodatog šećera. Fin je onako uz kafu, uz čaj. Kao neka užinica i sad sam uzela ovaj sa kakaom baš da probam. Zatim pljeskavice za današnji ručak i krompir koji nemam. I uzela sam ovo neko sredstvo za čišćenje kupatila. Ovo je kao onaj mer u vidu praška, verovatno se čuje. I super je ovaj za čišćenje, doduše nisam probala ovaj brand, mer jesam i dobar je. Pogotovo ako vam je kupatilo staro, nama je kad onako baš kritična i ovo mi je super za čišćenje, zato što ima, mislim, kao prašnik, kažem, u tim granulicama i onda baš onako lijepo detaljno mogu da izribam, ne treba mi žica, četka i slično, dovoljno da uzmem ovaj sunđer i onako se lijepo izriba, da ne bih žicom ili nekim agresivnim sunđerima dodatno grebala i oštitila i ono što je već oštićeno, tako da ovo je super stvar. I ova je kesica od apoteke, odnosno iz apoteke, od naočara. Išla sam da kupim nove naočare, kao što vidite u pitanju je Benova apoteka. Sačuvala sam kesicu da bih se setila da vam kažem, to je najvažnija stvar i jedino pametno što sam danas uradila za sebe. To je da sam napokon otišla kod očnog lekara. Ja idem do duše privatno zato što se dosta čeka u bolnici. Prvi put sam išla samo u bolnici kod očnog i znam da sam čekala 100 godina na red. Baš mi je bilo nezgodno i onda i zbog posla i zbog svega se odlučujem da idem privatno. Prvi put sam, kažem, išla samo državno, drugi put sam išla privatno i sad sam po treći put išla privatno. Ja nosim naočare već jedno 5-6 godina. Ovo mi je inače prvi ram koji sam kupila prvi put kada sam prosto provalila da ne vidim da nije to to. Kažem, išla sam državno i tada su mi samo odredili dioptriju i rekli su mi da mogu ili sama da odem negde privatno da kupim ram i da mi urade stakla, ili postoji opcija da preko socijalnog pišem tamo neki zahtev, da mi oni daju ram i da mi onda ugrade stakla. Ja nisam htjela takvu opciju, pritom nisam znala, nisam mogla ja faktički ni da biram koji ram hoću, već bi mi oni dali vjerojatno one najobičnije. Tako da nisam htjela to, samo sam sa tim nalazima od lekara otišla privatno, izabrala ram i uradili su mi stakla. I svakako me je dosta jeftinije iznalo nego da sam radila i pregled kod njih. Međutim, kažem, drugi put kada sam već primetila da više nije to to, otišla sam privatno i tamo su mi ponovo odradili pregled, odredili dioptriju i stavili su mi stakla u ovaj moj već postojeći ram, tako da nisam morala da plaćam i ram. Međutim, sad treći put, posle skoro 3 godine, a kaže mi baš ta doktorka da bi bilo najbolje na 2-3 godine da se prosto proveri vid, i eto, tako da sam ja napokon se setila da odim jer prosto vidim da više nije to to. Odradila sam pregled, međutim stakle naravno plaćam i sve, međutim naočare nisam, odnosno ram nisam htjela da uzmem kod njih zato što nemaju ništa ispod 5000, pritom i to za 5 nije nešto što se meni sviđa, opet ja naočare nosim svakodnevno, non stop, ne nosim ih samo dok spavam i prosto treba mi nešto što mi se sviđa, što prosto ide uz mene. Ovaj ram mi je odličan, ali mi je već malo nekako dosadio, tako da sam htjela prosto da uzmem nov, a i nezgodno mi je, za neki nedelju dana će biti gotove naočare, gotova stakla i onda mi je nezgodno da tih nedelju dana budem bez naočara, tako da sam ipak rešila da kupim novi. Kažem, uzela sam u Benu apoteci, imaju ogroman izbor,
i ramovi su im 980 dinara, imaju i neke koji su onako, da kažem, manje kvalitetni od neke krte plastike, ali ja budući da nosim naočare, znam otprilike šta je to što meni treba. Tako da vidjet ćete za neki hiljadu dana kada budu naočare gotove kakav sam ram odabrala i kažem, ram sam platila 980 dinara u apoteci i kod njih sam samo platila pregled stakla i ugradnju. I to je to, inače bi me duplo više koštalo. Ja kažem, ram kod njih neki ovako malo lepši je i skuplji od samih naočara, po 10-15 hiljada su im ramovi, stvarno mi je to mnogo. I svratila sam do polovne robe, uzela sam tri majčice, neću sada da vam pokažem kakve su, vidjet ćete u holu, ovo sad ide na pranje, a ja ću hol da snimim kada budem dokupila još neke stvarčice, prosto da bude više toga, da bude zanimljivije za video. Dakle, imamo jogurt 1, ali to nije sve, jogurt 2. Inače, jako volim da pijem jogurt, ali uvek uzmem u čašić jer Veljko baš nije neki ljubitelj jogurta i kad uzmem u flaši brzo mi se pokvari, tako da sada ću morati malo više da pijem, da se mi pokvari. Pavlaka velika 1, pavlaka 2, samo da vidim gde je, evo je. Pavlaka 2, vjerojatno se pitate zašto će mi ovoliko pavlaka i ovoliko jogurta, ali vidjet ćete za koji sekund zašto. Ta-na-na-na. Dakle, kupovinom Imlek proizvoda, odnosno učestvuju pavlaka i jogurt samo. Za 300 dinara ako kupite, dobijete činicu na poklon. Pogledajte, odnosno za dinar, pogledajte koliko je slatka. Uzela sam jednu plavu, taman mi je onako super merka za kašu za doručak. Uzela sam jednu plavu i jednu roze. Naravno, bila je zelena još, žuta i... ja mislim da je to to. E sad, ovdje imamo pileće grudi sa kostima. Nisam uzela file, uzela sam ovako da mi ostanu koskice za supu, pošto ću sada spremam supu. I što imamo još ovdje? E da, ovo sam svratila do ove mesare, odnosno radnje u kojoj se prodaje samo piletina. Tu sam uzela ovaj jedan pileći, odnosno pileći grudi. Ovo je mnogo lijepo dimljeno, onako sušene, mnogo je ukusno za neke sandviče. I uzela sam kockicu za supu, pošto nemam pojma da li imam, vjerovatno imam, ali što je sigurno, sigurno je, uzela sam goveđu. To je to, ova kesa je prazna, u drugoj imam vodu koju sam već pila, hleb i uzela sam ove neke makarone da probam. Pošto nije bilo onih koje sam prošli put uzela, a mnogo su dobre, tako da sam uzela sad ove da probam i to je sve. To je to, idem sve da ovo raspremim i da se bacim na spremanje ručka. Samo da se pohvalim, neko je jutros bio na buvljaku, boga mi, obzirom da je vrijeme grozno i da je počela kišica i da je baš hladno, dobro sam prošla. Išla sam jutros oko 7:30 je bilo kad smo pošle, koleginica i ja, i nije bilo mnogo ljudi, mnogo prodavaca, zato što je baš hladno, juče bio predivan dan i kažu da je juče bio odličan buvljak. Međutim, nas dve smo juče radile i bila smo ista smena, juče smo radile prepodne, tako da je bilo apsolutno neizvadljivo da odemo. A danas smo i ona i ja slobodno i rekao, ajmo danas. Međutim, kažem, mnogo je zahladnilo preko noći, 9 stepeni ima, hladno je, prsti su nam se pokočili, prosto nemaš više snage da gledaš i bez veze, baš sad je krenula neka sitna kišica, tako da smo se vratile, ali obzirom na situaciju, dobro smo prošle, uspjeli smo i ona i ja da nađemo interesantne stvarčice, tako da ću ja da vam snimam video, mogu sad za vlog samo da vam pokažem, uzela sam jednu lepu tacnu, mislim, rijetko kupujem tako te neke stvari za kuću i oko toga stvarno ima na tone i stvarno ima lepih stvari, ali nekako rijetko uglavnom rijetko i gledam tako stvari. Međutim, ova tacna mi je zapala za oko, simpatična mi je, može i za neke kolača, može i za voće, lepo je providno onako staklena, tako da ću da je operem pa ću da vam snimim da vidite. Stvari sam mnogo našla lepi, to je većina stvari nova sa etiketom. Tako da vidit ćete sve, samo da ih operem i onda vam snimam za video. Jedva čekam. I da, moram da vam pokažem zvezdu današnjeg videa, a u pitanju je masažer za tijelo. Ajde da uključim blic. E, da vidite ovako, dakle u kutiji je skroz nov, ne znam da li piše negde zemlja porekla, da li piše ovdje.
Ne, ne znam koji je brand, baš ću da izgooglam pa da vidimo koja je cena. Ja sam platila 500 dinara. Imali su ogromnu tezgu sa raznom tehnikom i sve manje više bilo po 500. Od slušalice, sve bilo na ovu kutiju, od slušalice, nekih kablova, punjača, svašta, svašta, svašta. I, tada, pošto mi jedna od vas napisala da je najbolje da kombinujem protiv celulita, da koristim one kremice, ali da koristim i masažer. Dosta su skupi i ovo sam slučajno sad vidjela. Znači, potpuno je nov. Ovo je silikonsko i unutra se dobijaju još neki nastavci. E sad, ja sam imala ranije masažer za lice i tamo se dobija ovakav nastavak. Pošto piše da je multifunkcionalan, pretpostavljam da može da se stavi ovaj nastavak pa da se koristi za lice. Ovo je tako, tako mekano i nežno. I ovdje imamo još jedan nastavak. Ovo je kao metal aluminijum, pre bih rekla. Ali mislim da će mi ovaj nastavak biti najbolji. I ovdje se šta dobija? Vjerovatno njihova neka torbica za čuvanje. Da. Torbica. Još da slatka, plišana. I tu je uputstvo. Ne znam kako radi. Nadam se iskreno da radi. Pretpostavljam na baterije, pošto ne vidim nigdje da ima ovo za punjenje. Ne marite samo moje nokte koje su haos. Evo tu je uputstvo. Sve ću da prelistam. Touch Beauty. Neki brand osnovan 99. Je li tako, da? Vidjet ćemo, jako me zanima. Mislim da sam super prošla, samo ako radi za 500 dinara vrh. Tako da. Ko je protiv buvljaka, evo vam još jedan dokaz da stvarno može svašta da se nađe. Evo je tacna koju sam uzela, stvarno je velika, ne znam koliko na kameri se vidi. Staklena je i stvarno je prelepa, ja ću najvjerojatnije da držim voću u njoj, ali ga opet kažem može za neke kolače ili za bilo šta da se servira. Stvarno je prelepa ili za neku torticu, baš mi se sviđa.